Sećam se kampanja kad dođe Arkan da pare, pa hoće da neko od nas koji smo bili uslovno rečeno lica informatora vodi razgovor sa njim. A da pare kome? Pa da, direktno, tada je bila besparica, da, za benzin, da ovo, da ono, kako god neka kola, e, dobro, u redu, plaćaš.